A mi tražimo da radimo. Mi smo ostali da radimo i znači želimo da radimo. Nama nije bio cilj da uzmemo socijalni program, ili mi smo malte ne izigrani. I očekujemo. Hoće li sindikat da podrži ovaj strajk? Sindikat stoji, znači... Ponovite to. Sindikat stoji uz radnike, znači mi smo tu sa radnicima, da kažem ovo je spontano, mi znamo da zakonske odredbe koje su pogodne štrajka i tako. Da li su sindikati uključeni u rješavanje problema u 1. maju? Pa delimično. Delimično su uključeni, ne znamo sve informacije koje se rješavaju. Trebali smo i mi da idemo za Beograd u ministarstvo, niko nas nije pozvao, tako da...